Došao Milun iz Srbije, brat, tam, pa si bacio kameleonu mimikriju da te ne nađe. Ja sam Milunom lako. Znači, i on je Miro, on to stavi na Miro. Ovo je od njegovog brata, si, napunio 18 godina. Gde su, zovi ribe, ajmo na exit, zovi ribe. Sad se to kod nas u Ukići samo priča o maturi Milica, razumiješ? Ma nešto razumeš ti, znam ja zašto je hoće da ide golog stomaka, razumeš ti, hoće da stavi minišu dolje, razumeš? Dedale. Pupak, razumeš ti. Nego, kako se zove taj mali? Marko iz Topole. E, pa sreće njemu, dragi. Daj mi Milicu na telefon. Ne, slušajte, došao je Boškić, neki mali rođak, pa hoće djete da upozna Novi Sad. Pokazat ćeš mu Petrovaradin, Jovina. U centar grada. Dragane! Znači, kako dobro delo? A nije on baš Dragane tako mali? Pa dobro, što koji razum, mači, što može biti, mislim. Četvrti. Pa, četvrti razum, nema ljepše godine. Četvrti Pozna srednje. Kar... Škole. Šta si rekao? Milicino je godište. Da, Marko je četvrti srednje. Pa ja ću te ubiti, Boškić. Što ti ne govoriš ništa, jebote? Nije nas, mislio sam da se zezaju samo. Ne čuti i ne govori ništa, ako ti je život mio. Aj ti, Dragane, smiri se. Alo. Pa kako je smiri tvoj muž, Dragan, ove torte do ovoga sada? Je mala odšla? Odšla? Pa kako već odšla u maternu? Pa ne... Gdje on ode? Gdje Boškić? Morao je da iziđe, mikročipuje filmove za vojsku. Pa kako sad, šta sada radimo, Đoko? Ne znam, ali evo, telefon mu je tu, pa da... Ali evo, tvoj nije u bazi! Ali tvoj nije u bazi! Otkad stoji tamo? Možda dva dana stoji, možda se ispraznio. Ne, zvali su iz... Možda se ispraznio, pa jebe ja mu kruško vratio. Morao sam dostavu, imao sam dostavu. Razumiješ, daj mi kredit. Ne znam šifru. Pa možda je njegov rođendan. A? Koji bolesnik. Mamičkin rođendan. Ajde, daj, zove mi to, nađi mi tog malog i zove ga. Staj mi da ga nađem, evo pogledaj, molim te. Ima 20 propuštenih poziva i 50 poruka od tog malog. Pa kako znaš da su njegove? Marko Topola. Mali je baš napaljen. Šta? Na Novi Sad je napaljen da se šeta sladoled. Ajde, ukrenem ga. Evo. Alo, ne znam ko si, ali znam šta hoće. Srbijanci će ti oteti čerku i tražiti miraz. To oni rade. Otmu ženu i onda traže svašta da još da im daš. Ja para nemam. Odmah da ti kažem. Ali ono što imam je niz posebnih vještina koje sam naučio tokom duge karijere obavještajca u školi za rezervne oficire u Bileći. Vještine zbog kojih sam noćna mora za momke kao što si ti. Ako ovog momenta kažeš mojoj Milici da ide kući, neću te progoniti. Neću te tražiti, neću te juriti. Ali ako joj ne kažeš, krenut ću za tobom, pronaći te i ubiti Boga u tebi. Što? Kaže mi srećne. Nema mi kola ispred tira. Znači, nema mi kola prek... Znači, mali mi je ladno uzo kola. Znam, ceo dan me pita za kola. Daj kola. Evo poruke. Marko Topola, baš lepo buraz. Uzeću ti Alficu da se vozimo po novom... Što vičite? Otkud znate šifru mog telefona? Znači, imaju vozačku. Imamo seljačina, tamo od sedme godine, sećam se, po Topoli fura traktor, bre, šta vam je taj položio? Ako se ne varam, tvoja Alfa je čipovana, Boškića, tako? Čipovana. Otvori lapsi. Jeste, bravo, Dragane, bravo, bravo, jeste. Možemo da pratimo preko toga. Bravo. Usam se setim koja mi je šifra. Mamin rođendan. Nije, mamin. 24. Da. Hajde, piši mamin rođendan, hajde. Evo ga. Vidim. Evo ih. Bilo bi dobro da ga ti nađeš prije mene, Boškić. Evo, našao sam. Šta vam je, voze se po novom naselju. Ali je bitno da ne stanu. Znaš šta? Nezgodno je kada stanu. Pogotovo, recimo, kao Boškićev tata što je stao sa mamom iznad tunela kod Novog Sada. Ili tamo naš odrušu. Dobro, Đok. Znači, dok se voze, bezbedno. Dobro. Evo, voze se po naselju, idu evo ovde gore kod... Satelitska pijaca. Idu na satelitsku pijacu 100%. Što? To, otkud mali zna za satelitsku pijacu, nemoj se... Dragane, zna taj mali je instruisan od početka. To je Srbijanac, on ide na satelitsku pijacu da vidi pošto su kod nas maline i paprika. Da tamo kući formira cenu kad se vrati u Topolu. Zašto vi pretpostavljate da su moji u agraru? Ne, pa je u agraru, pretpostavljate da je u agraru, šta je, nije u jabukama.
Znači, krenuli su vamo, Hadžerujmova. Da. Tu ćemo ih presreti ladom, zakucaću se u Alficu i gotova stvar. Ajmo, polazi. Nemojte mi slomiti kola, molim vas. Polazi, kad se govori. Dragane, mislim, nema potrebe. Polako, Boškić. E, halo, glavni arhivator Čorkov Đorđe privezi. Baba, znaš šta se sad desilo? Nisam se upišao, jebote, znaš šta se desilo? Boškić došao mali neki Marko Topola i on došao kod Glavatog. A ovaj čerka njegova krenula kod njega kući. I sad on je otišao istim kolom. Ko te bi rekao u ostalom da prostata raste od gaziranog? Od gaziranog ja uopšte ne pijem, popijem nekad jupiku. Nikad u životu nisam popio toliko gaziranog da bi mogla narasti prostata. Nekad. Ej, evo ga, baba, moram da prekinem, evo ga general Đuđak. Ajde. Za vas. Šta je bilo? Kako ga je? Ma ne, ma ne. Kako ga je, Dragan? Za uvo? Da. Ajmo, u autobus, otišli smo na autobusku direktaš. U autobus za tu polu noga u dupe, neće se vratiti više u životu. Bravo, Dragan. Izvijeni, Boškiću, sam te odvalio, brani. Jem ga, lada je tenko, ona kad udara, udara, razumiješ? Dajte, Dragane, kod ima veze, to je kasko, sve osigurano, ba zabole me baš. I? Ludilo! Krećemo kroz Hadžerujmovu, peglamo gore, Futošku, znači pod ručnom se skreće u Futošku, iz Futoške pićemo i preprećemo put i pukne u ova vozačka vrata kod satelitske pijace. A sam ti rekao da su išli da vide papriku?